Nismo njoj zapisali. Aha. Dosta se zigrali. On je počeo da reži, da je vuče za uvo, a ona je počela da cvira. To je svega izbalavio. A zato sam ti rekao, bolje da dovedeš nju, će da se igra. Mada ovaj cijela glava ustane u ustane. Ne bre da je gnjaviš tako. Vele sve je izbalavio. Nema veze šta. Što se igraju vi. A Carac se šunja da je ne vide, sad kad je pobrze, evo ga, gotovo. Ej bre! Voda, prosto si vodu, čovječe. Željko. Sada ga sleđa. Gle, ona što skače. Kaki ste smo. Čekaj da vam donesu. Keki sop. Domaći, ali sve. Tede onda jede, ona reži do njega. Šta vi? Aha. Pobeže. Evo prpa. Evo smo tanko i jedan. A majića, bre, nisam nazna. Prgavo, malo prgavo. Nisam je čuo da reži nikad do sad. Ovo sad prvi put. A, i tamo A u nije imala carine potrebe. hrane. Nije imala potrebe. Borba za opstanak. Ej. To ti uradi ovo malečko. Jeda, ona papuće sam. Našla salam. Ako kad si ti glupa nisi teo da jedeš to. Gle, Ona će ti pokupi sve kobasicu. moramo i nju da vakciniše. Znaš, za nisu, još uvek treba akcija, a? Šta? Još uvek treba akcija, ona za pasoše i za 100 dinara vakcinacija. Pa ne znam, ovaj dan su prošli tada dečka, ne znam. Da li je to još uvek? Ej. Rex. Rex. Šta bi imala? Sad ćemo se igramo. I ona bi se igrala, lajla i drugari, čoveč. Koja je to sad? Osa, buka. Ne to da radiš, ne da se češaš. Mara da se... Pa je samo poklopi se. Vidi je! Ej, on. Nemo da staneš to da prošle stanova. Kako si smotan toliko? Sve mu poljubi. Pomeri će se baci. Kako ova počne da reži. Ovo sad. Ovo sad. Čekaj, bolno. Sutra, kad ih ja operem. Da će Daf da laje ko lud. Pa nek laje, šta je da uradi? Nek pomere. Pomere mi. Nek pomere Dafa. Molim lepo. Malo Da, sad... će da vodi Gle ona. I ona se razigrala. Vidim dupići, vidim dupići. Dupići, vidim. Pa pa ti razliku. Ujedi ga dobro. A i ona nisam je vidio ovako da se igra do sad.
Pa Pa kad srećna jadno i sama, ona hoće, da. i ona jurila caru, čoče, znaš koliko si Preko igra. litke njoj nogice. Nije njoj, nego nje. Njoj bre. A vidi ga, on samo je Glavom, Da. Rekli ste da je muško. Žensko smo pričali, mama. Nije Marija. Ne, ona je žensko. Ona je žensko, mama. Ne, polako. Ma ne zasiri. Vidiš da ovdje. Ja vidi kako se penje na njega. Dođi, A on ništa. Ona je On samo- srećna, nigde njene sreće, čoče, sad. Što si grozno, Marija. Ali ga šamara. Ne. Pa dosta.